selektor Antić pokojni, Radomir Antić. Radomir, da, da. Dao mi je pre 15 godina. Da. Jednu knjigu koja se zvala Danica. Zapravo nije to knjiga bila, to je bio katalog koji je izlazio periodično, nekako almanak. Da. Neko je to, onaj, neko je to hteo da on napravi ponovo da se objavljuje, ali bio je problem kod nje što je bila jako skupa. Da. Jako je luksuzna bila napravljena i znači da se napravi Danica ponovo. Ja mislim da se negde u Novom Sadu onaj, štampala tako. Da, da. E, tu sam ja pročito sledeći tekst, koji je jako, jako zanimljiv. Nisam mogao da ga nađem na internetu nikako, zato što ljudi ne vole to stavljati jer to ne ide u prilog, znači, jer nismo pobjednici. Da. A evo sad ću ti ispričati o čemu se radi. To su ljudi koji su došli imali su ugovor sa ruskom vladom, to se kod nas zove druga seoba Srba. Da. Ovi što su naseljavali Belgrade. Belgrade. Nema nikakve veze sa Srbom. Da. To su bili oficiri koji su radili ugovor sa ruskom vladom i priča je bila da im nasele taj deo oko Belgrada. To je ogroman deo. I šta se desilo? Onda su oni kada su otišli, ljudi kada su videli kakve su im uslove ponudila ruska vlada, mnogo njih je otišlo i koji nisu imali dogovor sa ruskom vladom. Onda je se zato skupilo toliko mnogo. I kad su došli tamo, Rusi nisu mogli da im daju pare kao Austrijanci nikako. Ali su im dali nešto drugo, dali su im zemlju. I to je ono što je njih navuklo i zašto su oni došli. E, tu će kasnije ispasti problem kod zemlje. Oni su njima dali zemlju i dali su im privilegije. Da. Da mogu da budu oficiri. I kad su došli tamo, sad teško je sad to preračunati, zato što ne znam tu ta podatke tačne, ali moram onako okrlje. Da, da. Kad su oni videli koliko su zemlje dobili, to ih je upropastilo. O čemu se radi? Recimo, omer 1 prema 50. Znači, 1 ako uzimam, to je recimo 1, koliko će meni dati neko veliko imanje, to je broj 1. A oni su njima 50 puta više dali. Da, da. I oni kad su videli koliko je to zemlje, to je bila ogromna teritorija. I kad su došli tamo, svi su se oduševili. Ali plus oni dobivali nešto malo para od ovoga, od ruske vlade, ali kad su došli tamo, ispada da samo oni dobivaju pare. Da. Oni oko njih su bili robovi, mentori. Znači, nikakva prava nisu imali. Užas jedan. E sada, ajde ne ulazim u to zašto ih je ruska vlada zvala tamo. Izgleda da njima stalno beže vojnici, oni njima beže i oficiri. Znači, njima su u to vreme Austrijanci bili oficiri, onda Šveđani, Englezi. Evo ti recimo, otac od Ljepontova, ti je Englez. Da. Znači, to su sve bili ljudi na ugovor oficira. Oficira nisu imali. A pazi, kad nisu imali oficira, onda su vojnike još gore i vojnici su im bežali. Ali nema veze, to je njihova stvar. A da vidimo šta se desi s njima. Kada su došli u taj Belgorod, to je ogromna teritorija, i oni su došli tamo, i kada su ih vidjeli Ukrajinci, Ukrajinci su se oduševili kako oni pričaju uopšte slovenski. Jer nije bilo šanse da slovenska neka nacija da se dogovore sa moskovskom državom. Da. I tu im nisu verovali iz početka. Ali šta je bilo sa Srbima? Srbi kad su videli koliko su zemlju dobili, oni su pevali. Svaki Srbin je pevao. To je nevjerovatno koliko su imali optimizam. Da. I Ukrajinci kad su ih videli, Ukrajinci su se oduševili kako su ti ljudi optimistični. Čak su počeli o njima praviti pesme. Otprilike pesma bi ide, da parafrazimo, kao Srbinu je dobro, Srbin sedi u kafani, stalno peva, zaširio je brkove, lepo izgleda i peva. I to su Ukrajinci, kad su to videli, oni se oduševili. To je bila prva stvar. A druga stvar koja ih je oduševila još više. Kad su videli odnos Srba između sebe, Srbi nisu imali onaj robovlasnički odnos. Da. Nego recimo gazda i njegovi partneri su imali odnos kao partneri. Znači pričali su.
Nije bilo ono da ti ispred gazde prada da klečeš i da ga moliš da te primi, da ovo, da ono. Znaš? A kod Ukrajinaca je bio taj odnos totalno drugačiji. I kad su vidjeli kako to Srbi rade, oduševili su. I nisu mogli da veruju. A znači, Srbi su bili, pevali su, bili su optimistični i samo tako. I šta se sad dešava? A da, tu još jednu stvar treba da objasnim. Srbi su išli u kafane, ali u kafane nisu smeli da idu niko nego oficiri. Ruski oficiri. Ili bilo ovi carski oficiri, ne znam kako se to zove. Ali Rusi su, Srbi su imali privilegiju. Znači, bili su iznad ovih metoda. I oni su mogli ići u kafane i oni su trošili pare u kafanama, pevali, vikali, spakali, fenomenalno. U Ukrajinci dok su ih gledali sa strane, oni su odešavljavali. Ali to će trajati na 3 godine. Onda počinju problemi. I to veliki problem. Prvi problem je bio što je onaj u startu koji je zezno Srbe, sam poljoprivredni alat koji su doveli sa sobom iz Srbije. Da. Recimo lopate, motike, ne znam kako se to zove, rašlje, ono, znaš one budolaštine što koriste na selu, ono, vile, ne znam. Ispalo je da to je neupotrebljivo u Ukrajini. Da. Ne znaju da obrađivaju zemlju Ukrajinci. A ovi nisu hteli da im kažu. Jer ako im kažeš, onda, znaš, bolje je da te neko uzme za najam pa da te plati. Da. I nisu hteli da im kažu, ispalo da ta zemlja beskorisna. Srbi nisu znali obrađivati zemlju. Da je nastao najveći problem kad su ispali, znači, a kad govorim 1:50, to treba ljudi da shvate, recimo, veliku zemlju koju si mislio dobiti i ti dolaziš i 50 puta veću zemlju dobivaš. Ti ne možeš da je obiđeš danima, znači, to, koliko je to ogromno. Da. I onda se oni misli da je to to. Ali kad je ispalo da se totalno drugačije zemlje obrađuje u Ukrajini, to je drugačija zemlja, to je neki černozem, ne znam nije. Trebaju ti znači drugi alati, drugi volovi, sve drugo. Onda je ispalo da ovi ne znaju obrađivati. Da. Ali oni su se počeli hvaliti da su oni oficiri, da oni ovo, da oni ono. I onda su tražili od Moskve da im izađu susret. I šta je ispalo? Ovi su im smanjili pomoć. Onda kad su im smanjili pomoć, naravno Srbi se pobunili svi. Nisu znali da se u Rusiji ne smiješ buniti. Da, da. E onda kada su se bunili, napravili su još veće sranje. Onda su ovi čudili, kaže, šta se u Srbi buni? Jer kod njih nema bune. Da. Jer mora slušati kako ti se kaže i gotovo. I Srbi su tražili prava. I onda su naravno digli ustanak. I prvi put su zapretili ustankom, a onda se kasnije još gora stvar desila, bila je smena vlade. I došao je drugi premijer, neki tamo tunjavac koji je bio, i on je smanjio još više. E onda su se Srbi, pošto su bili u kafanama, udružili su se sa oficirima i napravili su bunu. Onda su i počistili. Znači počistili su te kolovođe, a plus druga stvar, svi koji su došli tamo nisu mogli da se vrate. Da. Znači morali da se ostanu tamo. Znači, svi su upropastili su ih. Užas. To je onaj, od njih nema ništa. Znači, oni su, to je, nema bune kod njih. To je onaj, oni su to kasno shvatili. Kad su došli tamo, vidjeli su šta su napravili, a gotovo je bilo. Da. To ti je. Najsmješnija stvar od svega, mislim, koliko mi ne znamo tu zemlju, koliko smo mi... Da. Evo ja sad, kad sam tebe htio da zovem, ja na Instagramu vidim da je izjavu Marija Zaharova. A znaš kako je obučena? Kako? Ona u ronilačkom modelu. U ronilačkom modelu? Da. I to kada vidiš na što to liči, misliš se gde ona, kakav je to stil. Znaš što, pazi, u ronilačkom modelu, ono ima sada, da je izjav. I sad ćeš ti sa takvim čovjekom naći neki dogovor. Mislim, to je show. Da. Znači, to ti je isto ono što sam ti rekao, kad uđeš u krivi autobus, svaka stanica ti je pogrešna. Da. A to što si ti mislio ranije, ti ulaziš u sukob sa vozačem. Vozač te pita što nisi gledao stanice. Da. Ti kažeš nisam znao pravopis, nisam znao šta piše, ovo ono. Ali kupio sam kartu. Gotovo. Onda ti kasnije ulaziš u problem sa vozačem. Kad si ušao u problem sa vozačem, ti si totalno propao.
Da. I onda, znači, ostalo je, ali ostalo je to, znači, da su Ukrajinci napravili pesme o Srbima, kaže, Srbi su fantastično optimističan narod, a Srbi su se oduševili sad kad su videli koliko zemlje imaju. Da. Ali kod njih ti zemlja ne znači ništa. Zato što ti, što god imaš na zemlji, ne možeš napraviti da nekome nešto prodaš, ako od toga nemaš ništa, nemaš par. Da. I onda je to bilo onaj... Jako, jako loše su prošli. To je... Zato se niko i ne hvali. Zato što niko ne stavlja na internet. Jer je to onaj... To je bruka. Da, znači, mi se hvalimo da nam je Rusija... Mislim, pojedinci ističu da je Rusija majka, da smo mi braća. U stvari govore o nečemu što apsolutno pojma nemaju. Ni mentalitet Rusa, ni bilo šta. Naravno da je. Da. Pa jeste, to je što upravo to si lepo rekao, kada uđeš u pogrešni autobus, onda je vozač kriv, svađaš se sa vozačem zapravo, je principi... Ali onda ti dolaziš kod vozača i tražiš svoje prava. Da. A vozač ti kaže, svi koji se voze, svi su putnici, nema ja s tobom ništa. Onda ti ulaziš još veću raspravu koju ti 100% gubiš. Da. Znači, došao si 1000 km od kuće i hoćeš da ti bude 15 puta bolje nego što je bilo. Što... Ili 50 puta bolje u ovom slučaju. Da. Znači, majstore, zezno si se samo tako. To što ti nešto da priznaš, to ti je samo tako. Da. Žao mi je što nisam se čuvao, to ja sam pokušavao kad sam se spremao za razgovor da nađem gde je ta Danica. Na internetu. Ali uopšte ne mogu naći. Da. Nema onaj, da vidim, da imam čitao taj tekst, da vidim, pesma je jako lepa. Da. Koje su napisali onaj, znači oni su oduševljeni sa Srbima. Srbi su za njih bili ljudi kao sa druge planete. Prvo imali su plate, imali su zemlju i bili su iza njih. I još su govorili slovenski. Oni nisu verovali to. Šta je to? Da. I oni su mislili, kakvi su ovo sa druge planete? Da. To ti je. I tačno se tako dešava i sada. Da. Znači, ljudi vide tamo nešto, ne znam, nija, i misle da je to bajka. Bajka. Nema bajke. Pa da, pa to ovde i neki principiraju to sa Rusima i zablude, drugi stvaraju sliku putem bajke, ruskih bajki. Mišljenje i tako formiraju o Rusiji i Rusima. A tamo situacija nije sjajna, mislim, evo samo se pogledamo, masovno se tamo ljudi iseljavaju, idu na zapad. Ne pričam samo od vojne ove intervencije u Ukrajini, od rata zapravo sa Ukrajinom, nego i pre toga. Znači, to je trend iseljavanja Rusije, znači što bi se oni selili od negde ako je mnogo lepo. Pa kod njih beže od kad se osnovala ta država. Pa da. Ja kad sam vidio kasnije, recimo, najveći blam koji su imali kad su bili ratovi sa Napoleonom. Da. Napoleon se povukao u Francusku i onda se digla koalicija protiv njega i onda su ruska vojska ušla u Pariz. Ušla u Pariz. Ali ona bruka koju oni ne pričaju, to je da je ruska vojska koja je ušla, nije htjela da se vrati. Da. Znači, to ti isto kao sa Kinezima, tako i kod Kineza. Ili sa Kinezima. Kinezi ušli negde u neku državu u Africi. Da. I nisu hteli da se vrate. Da se vrate. Pa ili kao ono sa Kenicima ili tako kad odu na olimpijske igre, oni se razbežu u hotelu, ne mogu više da ih nahvataju. To je to, pazi, zašto je to? Ljudi recimo kada gledaju, ja sam radio u radiju i novinama i na televiziji, ali znam kako je ljudima koji lažu, da. Koji komentarišu rat. Otprilike isto kao sportski komentatori. Sportski komentatori, znao sam ih dosta ovih naših najboljih i znam koja je muka. Recimo, ti imaš jako dobru platu, imaš mikrofon da. I gledaš utakmicu kako, i ti trebaš da komentarišeš, da navijaš za svoju zemlju, da budeš koliko toliko realan, ali malo više za svoje. Da. I onda igraju protiv Farskih ostrva. Farska ostrva, to su amateri, to su ljudi električari, stolari, vodoinstalateri. Da. I oni te pobeđuju. Da. Pobeđuju tvoje profesionalce. Da. Ali ti si onda u muci. To ti je ista muka kao kod ovih današnjih novinara kod nas. Ti si u moci, ti držiš mikrofon. Ali ti ne smeš da pričaš protiv fudbalera. Da. Jer čim ti kažeš nešto protiv fudbalera, ti kreteni te odmah drugi dan zovu i kažu što si rekao da se ja loše igram. Da. To ti je prva stvar. Druga stvar, tebi urednik kaže, ne smeš govoriti protiv svoje zemlje. Da.
A ti kažeš, oni su amateri. Kažeš, šta tebe brige da su amateri? To ljudi ne znaju da su amateri. Oni su država. Da. I onda si ti tu u nemogućoj situaciji. Ali to je kad i narod naš neće da prizna. Ja recimo putem Instagrama, Facebooka, pa čak i u komentarima ovde ispod videa, kad se nešto ne sviđa što kažem, što govorim o Rusiji, pišu da sam zašto širim mržnju prema Rusima i Rusiji, kako mi nije sramota i izdajice, šta je još bilo i da treba da odgovaram zato što pričam tako o Rusiji, a ja pričam i realne stvari. Pa naravno da. Da treba da Pa ćemo odgovorim. mi sad pričati o tome, gledaj, ja ne znam, dobro ti si u Pirotu, ali ja izađem uveče u Knez Mihajlovu, krcata Knez Mihajlova Rusa. Čekaj, šta vi radite tu? Šta, čekaj, treba mi da idemo. Hoćeš ti ići da ih braniš? E, ali znaš šta je, koji je sad tu drugi problem? To ti je Ukrajina i Rusija, to ti je isti par opanak. Jeste, To ti nikakve razlike nema. To ne zna se ko je veće prevaranti od njih. To da. je apsolutno isti. Sad oni, jedni i drugi prevaranti, oni traže da se opredele nas koji nemaju pojma o tome ili za ovu ili za onu stranu. Znači, koju god stranu odabiriš, sve ti isti. Tako je. To se ne zna ko je gori prevarant od toga. A svi beže. Znači, evo, ovima sad fali vojnika, a ima ih 5 miliona, razbežali se po Evropi. A fali 500.000 vojnika. Hvalim 500.000. Ali znaš šta, na sreću, nisu oni više ni bitni. Zato što je Rusija je toliko oslabila, oslabila je Ukrajina. I sad se napravio čep. Isto kao u čepu lavabo. Nema tu više, sad će to trajati par godina. Neće moći ni jedne ni druge napasti, bit će kao čep i onda ćemo dići ruke od njih. Pa, Nema to. ne, ali mnogi su se naši, pogotovo ovi koji su krenuli put rata u Donbasu i u Ukrajini, ko kako voli da zove neka, u veliku avanturu. Evo recimo sad, ne daj Bože, rat ispadne ponovo na Kosovu ili negde u Srbiji i drugde. I sad ja i ti kad idemo u taj rat, ako idemo, to je velika neizvesnost. A kamoli tek da odemo negde tamo da ratujemo, ne znaš ništa, znači bukvalno ni teren, ni mentalitet, ne znaš ništa. To je tek... Slučaj, to su nekad naši rešavali drugačije, naši stariji. Ako neko ide u rat, on te ne spominje više. Znači, ako si ušao, otišao u rat, uzao pušku, majstore, to je pola-pola, da se vrati nazad, neće. Nećeš, tako je. Niko te više za to vam ne žali. Otišao si u rat i gotovo. Ne, ti to onaj... Pa pogotovo kad ideš na dobrovoljno. Na dobrovoljnoj bazi, to je budala. Znači, ideš kao za nekim parama. I ko ti je kriv onda? Još pogotovo kad se upetljavaš u takvu jednu priču koja nema kraja. Jer tu nema onaj, oni su se zapetljali, kad se zapetljaš se u priču s njima i to ti je samo tako. Isto će biti sa ovima kao što ono što sam ti rekao iz te priče. Nestaćeš i gotovo, aj zdravo, bješ. Živimo mi u zablu, pa nas ove zablude sve su nas i dovele tu gde smo zapravo sad. Znači, mi uopšte, ja recimo i u lajvovima mojim kažem sve, to možda lepo, BRICS, Rusija, sve, ali jednostavno geografija ti to ne dozvoljava, ako ništa drugo. Znači, samo pogledaj ko nam je okruženje, gde su oni, šta su oni i tako. Znači, ja se bojim da ona se ne ostvari tom želja Tomislava Nikolića da ako je Evropska unija zlatni ćilim, mi ćemo rupa biti na njemu. Ma nema toga ništa. Evropska unija će se raspasti, ali će se neće se raspasti onako kako mi mislimo da će se raspasti. Ona će se raspasti drugačije. Pa da, mi to Znači, neće se, principiramo da će da ona sve će da bude. ostati ista kao što je sada, bit će još gora za nas. Zato što krivo gledamo. I tu je isto kriva stanica u autobusu. Jer najveća frka će biti na jesen kada dođe AfD u Nemačku.
Pa ne, ja kažem Evropska unija, kad kažem Evropska unija, možda sam se tu malo loše izrazio, mislim Evropa, jer ne može, na Evropu gledam kompletno, ne može, a gotovo cela Evropa u Evropskoj uniji. Zato kažem, ne možemo mi da očekujemo ništa bolje dok smo u svađi sa kontinentom na kome živimo. Ma ne samo to, nego mi smo svađi sami sa sobom. I sami za A kako sobom. Onda, kako da se dogovorimo sa kontinentom? Sa kontinentom, znači to je... Ali pazi, evo, nismo tu jedini, nemojmo gledati tako crno. Evo, kad smo govorili kod Nemačka, da. Većinom sad kad otvoriš novine, kažu da je AfD desničarska stranka. Da, da. Znaš koja je to greška u pravopisu? Da, da. To kad si rekao da je desničar Nemac. Nemac. To isto kao da si rekao da je voda mokra. Da, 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 da. To je takva budavaština. To je neverovatno. Nema kod u Nemačkoj ne postoji desnica. Nikad nije postojala. Jeste, da. Nikada. Nikada. Postoji samo Nemačka. Nemačka, da, apsolutno, apsolutno. Kakva desnica, levica? To je za ove, odrpance okolo, za Holandiju, za Francuze, za tako te jatnike. Oni su to. Kako što je Engleskoj? Engleskoj postoji laburisti i torijeci, tako ne znam i ja. Da. Ali nema desnice. Nema desnice, da. E, ali šta će biti problem kada ovi dođu? Koji? Ovi traže lovu. Ne možeš ti njima trošiti lovu. Nema trošenih para kao što je bilo razbacivanje okolo, naokolo, davaj ovo, davaj ono. Nema, Nemac je to drugo. Nema ti kod Nemaca. Gleda se džep i gotovo, moje pare i gotovo. Da. Oni i dalje se ponašaju kao da će njima Njemci davati pare samo tako. Da, da, da. E. I pazi, toliko su glupi da ne znaju da desnice nikad nije bilo u Nemačkoj, neće biti. Da. Nema šanse. Tu će se okrenuti samo tako. Da. Tu će Amerikanci zeznuti. Oni će kada dođe, vjerojatno će doći Trump. On će misliti da može da muštra Nemce onako kako je muštro i ranije. Da, da. Tako da ne. Vidjet ćeš kako će ovom problemu biti kada dođe ponovo. Kad se pripreme na njega. Da. Onda će reći šta je ovo, ovi me ne slušaju više. Ne možeš ti Nemcu tek tako govoriti šta da radi ovo i ono. A plus to je opet se vraća priča na Rusiju. Tek ima ta glupost koja kaže savez Rusije i Nemačke. To može samo Rusi izjaviti. Zna zašto? Zato što Rusi ne znaju da naprave kola koje podaju, koje se voze, da se pokvare. Ne znaju da naprave kola. Pa kako oni mogu da uđu u savez sa Nemačkom ravnopravan? Znači jedino mogu dati sirovine. Samo sa sirovine. Znači nikakvu tehnologiju nemaju. Da, da. Kakav ti je to savez? Da. A pazi ovo kad ja kažem Nemci ne mogu Rusi ne mogu napraviti kola koje idu. To je bilo pre Drugog svjetskog rata. Da. A sad su još gori. I sad ćeš ti da ideš u savez kao da ti dođeš sutra u Audi i kažeš ljudi ja bi s vama radio. Da. A ovaj u Audiju kaže dobro, čuli smo Mercedes u vama jako puno stvari. Da. Kakav ti je to savez? Znači, to je to, nikakav, još gori će savez napraviti, Rusi nemoj s njima nikakvu priču da završe. Znači, oni, Rusi su po sankcijama i gotovo. Da. Znači, to je onaj, ali da nisu po sankcijama, treba ti tehnologije. Nemaš tehnologiju, šta ćeš? Da. Pa da, Rusi nema ništa, oni ni fen ne prave čak, obično. Pazi, oni nemaju tehnologiju, nemaju pare, imaju samo neke mućke. Znaju da pričaju o špionaži. Da. Ali od toga se ne pravi biznis. Da. Da. A najbolje što ti dalje gledaš u ove novinare koji su žive isto 100 godina unazad, isto kao što sam te rekao za desničare u Nemačkoj. Oni njih zovu desničar. Nisu desničari. U desničar u Nemačkoj ne postaje. Znači, da, nije to tako. Pazi, ne znaju razliku između Austrijanaca i Nemaca. To je nebo i zemlje. Da. Pa da, čak su Austrijanci i tvrđi, možemo da kažemo. Naravno, Austrijanci kažu za Nemci da su seljačine, da ne znaju da naprave postav, oni su kao gospoda. Da. I tu je između njih, one, a dok mi to shvatimo, prošao voz. Da. Pa, a mi bi tu došli da dobijemo malo para. Da. Nama kao to nije važno, mi to nećemo shvatiti, ali dajte vi nama nešto malo para, mi ćemo biti dobri. Da. A ne ide to tako. Da. Šov.
Jeste, jeste, katastrofa, totalna katastrofa. Ja mislim, ali ni samo da idemo kontra, ja takav utisak imam. Evo recimo, zamislimo sad, napravimo savez sa Rusijom, ovo, ono, sve to. Ja mislim, od sutra ima da krene narod masovno se buni da izađemo iz toga. Jer, zašto to kažem? Sećaš se kad je Milošević da se sruši, da bismo išli ka Evropi. Čim smo pomerili Miloševića, odmah je krenula kampanja protiv Evrope. To pričam u narodu. Među stanovništvo. Ja, eto, isto, ja sam ubeđen, smem ruku u vatru da stavim, glavu na panj da bi to bilo sutradan, odmah da bi se krenulo tako isto, po istom principu. Ne možeš to, naše ove političke stranke ne možeš ni da gledaš. Zato što oni su uzeli, to je Rusija izaznula, oni su uzeli sve stranke po svoje. Da. Inače sve su za njih. Da. I to je još gore. Znači nema, a gde se ti udruživati sa nekim ko gubi na Da. nekoliko ratove. Jedino što možda mu daješ to su ljudi da tamo gini. Da. A ti umesto tražiš pare, ti mu daješ ljudi. Da. A evo recimo Zelenski je izjavio da se boji Balkan da ne bukne ponovo, to jest da ne izbije rat na prostoru Balkana. Da li misliš da bi Rusima to odgovaralo da malo i pažnju javnosti, svetske javnosti prebace Ma težište? to je obična fora. Da, misliš da je ipak fora. To je fora, odgovaralo bi njemu da stane, a neće da kaže. Da. A onda bi i Rusima odgovaralo. Da. Znači i jednima i drugima. Oni su zamorili jedni i drugi. Oni ne znaju više šta će tu. Ne, ja mislim Rusima da li bi odgovaralo da se prebaci težište na Balkan malo, a Ma šta će bre Rusima? Rusima se ne raspadamo isto. Doviđenja. Njima ne treba odgovarati ništa. Znači njima odgovara sve. Znači, nismo. Oni nisu uopšte faktor koji je više bitan. Oni su došli do toga da im onaj Prigožin prati šov. Da. A to je privatna vojska. I onda šta ćeš više ti od toga? Pa Znači da. njima odgovara sve. Da. Ali od toga, oni su već u drugom planu. Nemaju oni ništa da je. To je zavlačenje. A da li misliš da može da dođe, da se ostvari zapadnjački san da rasparčaju Rusiju u nekoliko država? Pet li su bile? Šest, ne znam nija koliko tačno. Pa dobro, pa to će se desiti zato što oni ne znaju održavati svoj život. Da. Kako će se već desiti? Pa evo, Kinezi pretenduju na Sibir, to recimo isto ko slabo kod nas govori, a pričam, ovde se predstavlja kao Rusi i Kinezi da su braća ruku pod ruku, a zapravo oni imaju velikih problema oko Sibira. Kinezi nadiru. Ne. Miloše, znaš što je tu? Sibiru je jedan drugi problem, koji isto nema novina. Koji? Kinezi nema šanse da prva stvar kod Kineza nikad nikog nisu stvorili. Kinezi samo mogu da grizu. Da. Kad kaže grizu, to je znači da kidaš malo po malo. Ali problem je između Rusa i Kineza, na toj granici. Što tu postoje Mongoli. I Mongoli su vladali kineskim carstvom sve dok se nije raspalo. Recimo, možda vidiš ono film Poslednji kineski car, što je snimio Bertolucci. Da, gledao sam, da. Ako se gleda to, u tom filmu igra onaj poznati engleski glumac što je igrao Lawrence u Arabiji. On je učitelj. Da. Ono što je kasnije su od njega napravili u Alan Fordu. U Alan Fordu, ko ti je taj? Da. On ti je taj. On je bio strašno popularan u Lawrence u Arabiji. Taj glumac. Da. E. I imao je na jednom momentu kada kaže taj kineski car, onaj Yu Pi, ne znam kako se zove, Piju, kaže, ja sam iz Mađunije. On nikakve veze sa Kinezima nema. Da. O čemu se radi? Oni kada su osvojili Džingis Khan kad je ušao u Kinu, on je ušao u Kinu i otišao sve do Indije. Da. I napravio je najveće carstvo koje postoji. I ostao je na prestolu. Da. Tako je bilo sve dok nije pao onaj pala carevina. Da. A zato oni danas i neće da uzimaju to nasleđe staro, nego govore kao komunistička partija ovog. Kakva komunistička partija? Da. Nema veze. A inače, šta se dešava na tom dalekom istoku? Tamo bi dan danas svi bi ratovali jedni drugi. Severna Koreja sa Južnom, Južna Koreja sa Japanom, Da.
A vidjet ćeš Izvinjavam kakva se. će katastrofa biti ako slučajno Kinezi budu htjeli da napadnu na taj. Da. Njih će se pola vojske podaviti samo moru. Jer oni bi htjeli da napadnu Tajvan, a Tajvan ti je isto kao operacija u Normandiji, kada je išla iz Amerike. To je katastrofa, koliko je tek ljudi izginulo, neće ni da se kaže. Da. To je zapravo bio užas, to je bilo Normandija, katastrofa. da. Ali je kao pobedili su Nemci, ali nema veze. To čeka i Kineze. Da. Ne možeš ti ići osvajati sveta na tome da kradeš tuđe proizvode i da nemaš autorska prava. Da. Ti ne znaš da napraviš punjač za telefon. Sve krade. Jeste, da. A plus kada im pogledaš malo državu, kada vidiš kako se šuplji sa istočne strane, Skroz. to je pustinja koja pripada Mongolima. Pa čak Ona ni dole na sami jugu. Rusi nisu celu njihovu državu istražili, recimo Sibir i taj deo, to nisu istražili sve. Pa Srbi, oni su držali Sibir onako dok je bilo loše, dok nije Sibir nikog nasredimo. Ali kad bude zanimljivo njih doviđenja, ovi prvi što žive u Sibiru neće više teti sa Rusima. Da. Pa Nema oni, ti to. pa recimo tu baš kada je bila mobilizacija, baš je bila velika buna, baš u taj deo, u Sibiru konkretno. Ono, nisu hteli da se mobilišu da idu da ratuju. Znači, bukvalno bilo je takav otpor kao sad mene da tera neko da idem da ratujem za Španiju. Znači, nešto skroz nemam osjećaj niti pripadnosti, niti nekakve, bilo kakve veze s njima. Pa znaš kad je bila prva buna kod njih? Oni su vozili kola polovna iz Japana u Da. Vladivostok. I onda su počeli, uzeli su svi, imali su svoja kola i onda su počeli da švercuju po Rusiji. I Da. onda su u Rusiji ih je neko prijavio i došao je neki guverner Da. koji treba da ih uhapsi. Kad onda ispalo došao taj guverner, pa i taj guverner bio za njih. Za nje. I onda je znači totalni raspad sistema. Kod njih je raspad sistema uvek, oni se raspadu sistema, onaj, jako dobro funkcioniš. Ali ne Da. ide to tako stvarno. Da. Kad ostane bez love, šta ćeš onda? Da. Nema ti, to je onaj. Pa ne, kod njih je velika korupcija. I ti koji sanjaju u Rusiju, recimo, prosečna plata je tamo oko 200 evra. Znači, tako je to. I to je premija ko dobije i taj novac. I ti sa 200 evra možda živiš godinu dana. Da. To ti je. Kuku Tako, majka. da. Tako da pričamo o nečemu što ne znamo, recimo. Ja baš kažem, osim Moskvi i Sankt Petersburga, oni nemaju tolika država, nemaju još jedan grad koji je autentičan, koji je veliki metropola i tako. Ma oni su, kažete, oni su sekundarna stvar, nisu oni više ošli. Nema više nikad ništa, ko šta da pita. Da. To ti je, imao si 500 godina državu, nisi je iskoristio, to ti isto kao da si sediš sa nekom ženom godinu, dve dana i dođe neki pokupiti. I ti kažeš, čekaj, ja sam, to je moja žena. A ona je otišla, gotovo. Kaže, majstore, mogo si da me vodiš kući, a ne da sedim u kafani. Ne može to. A dobro, to kukanje, oni stalno nešto kukaju. Nego ima Tako. to jedna druga stvar, baš što se tiče Rusa i Amerikanaca. Njima će pomoći Amerikanci. Amerikancima u interesu da se Rusi Pa kao što su ih spasili u Drugom svjetskom ratu od totalnog kolapsa, znači ne isto. samo tu, nego u Prvom svjetskom ratu. Da, i u prvom, da. U rusko-japanskom ratu. Da. Japanci su ih razneli tu, bukvalno, znači tu. Japanci su ih u dve bitke. Mađunjska bitka, ova, da. Oni su im totalno uništili flotu. Da. I šta se desilo? To možda vidiš na internetu, ali isto jako je teško naći, treba malo da izgubiš vreme, ali vidjet ćeš da možeš približiti budućnost. Da. Kada su ih dobili, pazi, toliko su ih porazili, da su Japanci, čak su dali Rusima dva broda, da ih ponize. Da. Znači neka dva bez veze broda, neka sanitetska broda. Da. Onda su im dali. Znači uništili su im flotu Dibidus. Da. E sad, onda je bilo medijacija. Ko će biti medijacija između Rusa i Japanaca? I nisu hteli ni Engleze, ni Francuze, zato što su oni već bili tamo, kao i Nemci.
I to niskako se nisu mogli dogovoriti oko medijacije i našli su Amerikanci. Jer Amerikanci u to vrijeme su bili samo u Americi, ono, bili su izolacionisti. I Amerikanci su vodili spor. Da. I šta se onda desilo? Fantastična stvar. A jako loša za Japance. Japanci su se naljutili na Amerikanci. I onda su Rusi. Amerikanci su se onda, zato što se naljutili na Japance, počeli navijati za rusku stranu. Da. I dali im ogromnu zemlju. Tako da je Rusima ispalo to što su izgubili rat. Oni su dobili ogromnu zemlju tamo. Kada vidiš kolika je to, kolika su to prostranstva, Kurilska ostrva, ovo, to je ogromno. Da. E, ali onda su Japanci se tu zakačili sa Amerikancima i naravno kasnije su išli u rat. Da. I to je, oni su na račun Amerikanaca, Rusi su dobili ogromnu tu zemlju, one, to ti je sve ono oko Vladivostoka, kada vidiš koliko je to na karti, to je ogromno. Koliko to ima samo ribe. Da, I to, pa da, da, kako to mogu? Pa da, oni, ja upravo sam to htio da kažem, samo od ribarstva mogu da žive, kakvi. To ti je ono što mi danas ne znamo, recimo mi učimo da je počeo drugi svjetski rat napadom na Poljsku. Da, da, da. Kad smo učili, to nema veze s tim. Zato što je drugi svjetski rat je počeo kad su Japanci ušli u Manđuriju. Manđuriju, da. I Japanci su to očistili, ogromnu teritoriju su osvojili, pobili su ko zna koliko Kineza, ušli su u Peking. Da. Da je ostalo još neko vreme, bili smo svi čitav u Kiju. Da, da, da. I tako bi bilo i danas, isto. Jer pazi, danas ako i zarate, a zarate si sigurno. Da. Šta tebi znači atomska bomba? Na koga ćeš je baciti? Da, da, da. Znači, svi koji imaju danas atomsku bombu, nemaju na koga da je baci. Da. Znači, kao ne, šta si onda držao? Da, da. E, onda se stavno vraćamo na vojnike. Da. Znači, moraš imati disciplinu vojnika koji se vraća, a ne koji beži. Da. Ne, ti mu daš pušku i on počne sa puškom da puca i ne smiješ oficina. Da. Znači, onaj koji ima bolju vojsku, ha, nađe vojsku, disciplinu, to je. Znači, ulazimo katastrofalno veliki sukob, ovo će biti, ovo će biti fenomenalna godina za te ludake i za te fanatike. Da, to je. Da, da. Ali šta ćeš? I nikad ne možeš govoriti, ovo mi ne znam, vidiš po nekim detaljima, vidiš da nije onako kako ti pričaju. Da, da, apsolutno. Apsolutno, i recimo, kada se govori o zvaničnoj verziji drugog svjetskog rata, upadu Nemaca u Poljsku, niko ne priča i Rusi da su napali Poljsku, da isto to je bilo isto. Pa naravno, pa Rusi su napravili s njima pakt, Ribbentrop, oni su njima kasnije iza leđa, kad su ušli ovaj komad Poljske koji su se dogovorili, oni su uzeli sve ostalo. A ne samo Poljsku, nego su uzeli Rumuniju, Litvaniju, hrpu toga. Da. I oni su se stalno tako mislili širiti, ali majstore, nemaš se ti širiti kad nemaš tehnologiju. Da, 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 da. Nemaš tehnologiju, nemaš pare. Šta si ti hoćeš da me zagrliš i da pevamo pesme? Da, da, da. Koje što priča? Da. I mora negdje tu doći kraj. A onda je drugi kraj, a drugi je problem s Amerikom. Amerika i dalje misli da je velika sila. Da. Ali Amerika će imati izbore sada gdje će biti dva predsjednika, bez obzira ko bude, Trump ili Biden. Da. Obojica dolaze iz sudnice. Iz sudnice. Iz sudnice. A ja sam te čuo iz sudnice, veliko, pa rekao. Ima veliko opterećenje. Da. Zato što Bidenov sin, to što je radio. Da, da, da. Znači, nema šanse da se to ispegla. Da. Nikakve. Da. Mislim, čovjek je totalna budala, a dobro to nije bit. I znači, nema ti više moralne autoriteta, Biden nema. Plus, Biden je naj... On nije loš predsjednik. On je očaj. Očaj, da. On ima očajna... Ono kad je krenuo da bude predsjednik, on ima loš rejting. I samo mu je padao do sada. Da. On što god napravi, to je užas. Da. I onda, s jedne strane, a s druge strane ti dolazi Trump koji je čovjek i sudnic. Isto. Da, da, da. I znači ti nemaš više moralno pravo da nekome nešto kažeš, da se pozvuk. Kako, gdje ćeš ti, ti si, imaš, zovete advokat tamo na suđenje. Da, da. I kako ti onda da vodiš svet? Da. A, Đorđe, koliko naši političari, recimo, razumiju trenutna svjetska dešavanja u svetu i šta sve... A ne mogu oni to razumjeti zato što to se njih ne tiče. Da.
Ne mogu oni recimo da dođu sada, ono ti je to ti isto kao da ti sad dođeš, ne znam gde i neko te ne zna, ti udaraš na zatvorena vrata. Mi jedino što možemo recimo da dođemo do te Nemačke. Ali nas je ova sad semafor koalicija što se zove u Nemačkoj, ova crveno, žuto, zelena, kako se Da, zove, mi do njih ne možemo doći. da. A pazi, oni su još malo na vlasti, doći drugi. Do kojih tek ne možemo doći nikad. I sad zamisli kako je njima. Da. To ti isto, ista stvar se dešava kao što je, ja sam ti svojevremeno napravio jedan film, zove se Finski kritičar su šljam. Kako? I to je Finski kritičar su šljam. A da. E, i gledaj ovako, i onda ti to imaš, to je priča o jednom skinheadsu. Skinheads bi kao trebao biti rasista koji je rasista, ono, znaš, da ne pričam sad što je rasista. Da. I ta fora je bila u tome. Meni je jedan profesor dramaturgije, Stevo Koprivica, on je sad u Crnoj Gori. Da. Čerka mu se sad bave režiju, dobro, nije ni bitno, nju ne znam. I on meni priča da su skinheadsi u Nemačkoj imali svoju veliku organizaciju. I znači, nemački skinheadsi, njihova organizacija ti je, znači, novi nacizam, da skratim. Da, pa na, da. I gledaj sada, kaže, dolazi na njihovu adresu mail iz Srbije. Kaže, skinheadsi Srbije hoće da sarađuju sa vama. Pa kažu im Nemci, ne mogu da veruju. Pa kažu ljudi, šta da im napišemo u odgovor? Da. U našem je programu da smo protiv njih. Da, Kao pa otprilike, ti si skinheadsi i dobijaš mail od nekih crnaca, hoće da budu skinheadsi. ili Ku Klux Klan danas se ima, pa Da, ti si Ku Klux Klan i kažu crnci, kaže, evo imamo mi Ku Klux Klan. Znači, ne, šta će onda pričati s tobom? Šta se ovo da? da, ja sam to baš, kada ovo baš sam par komentara ostavljao tu gde se skinheadi po društvenim mrežama sakupljaju, rekao, samo u ideologiji vašoj imate jedan problem, jer oni su hteli od nas, Srba, da prave sapun i malin za cipele. Znači, to je taj mali problem koji ima u sve Ma tome. nisu nikada, nije, to je važno. Nema Ma to veze. imali su protiv nas i te kako, znači. Nisu, nisu. Nisu. To je mene rekao jedan glumac, sećaš se ono Drago Čuma. Drago Čuma ti obožava onoga austrijskog desničara kojim su namestili automobilsku nesreću. Čekaj, kako se on zvao? Imao je karakteristično prezime. Pogino pre jedno 15 godina. Da. On je bio, govorili su da je prvi nacista u Evropi. Da. I bio je, ja mislim da je bio Štajerski. Ne znam, sad ne znam mu prezime. I Drago Čuma je njega gledao na televiziji Austrijske, kad je pričao. Samo da vidiš koliko sam ja u pravu na ovo što ti kažeš za sad. Kaže on ovako. Kaže, ja sam protiv ovih iz istočne Evrope. Kaže, ja ne mogu da mu se setim imena, kako sam zaboravio, nije ni bitno. I kaže, ja sam protiv ovih iz istočne Evrope. Kaže, jeste li protiv Rusa, Srba, Čeha, ne znam nija koga. Kaže, jesam. Kaže, objasnite kako. Kaže, kad je ovaj počeo da objašnjava. Kaže, ja sam protiv Srba, ali protiv Srba koji su lopovi. Da. A protiv poštenih Srba nisam. Onda nastave dalje. Kaže, ja sam protiv Rusa koji su plaćene ubice, ali oni koji su pošteni nisam. I kaže, kad je počeo nabrajati sve karakteristike koje imamo sve te nacije, kaže Čuma, majku mu njemu, kako zna? Znači, zna da su Srbi lopovi. Kaže, vidi kako zna, kaže Austrijanac. Znači, zna karakteristike. Nije to ono što se priča da su oni generalno protiv. Nego Da. čekaj prvo, znači ako si lopov, a Srbi su najviše lopovi. Pa E, da. a Rusi su ti bili plaćeni ubice, Da. Bugari isto. Bugari isto plaćeni ubice, a Bugara je bilo manje i Slovaci su isto lopovi. Ali imaš ti Slovaka koji su pošteni. Da. Znači ne, tu treba praviti razliku. Ne, nisu oni baš tako, ne treba generalizovati kakve. Da.
I plus jedna druga stvar, kakav bre sapun? Pa oni su imali čokoladu su proizvodili svoju. Dobro, ja to uslovno kažem, da, nema Znači, problema. proizvodili su avione, proizvodili su tramvaje. Oni su prvu televiziju napravili. Televizija ti ranije nije postojala da ima svako kući, nego su ti bili klubovi u Klubovi. koje si ti odlazio u Nemačku da gledaš televiziju. Da. Ali to je bilo samo u Nemačkoj. Oni Da. su bili vrh, vrh tehnologije. To ti je. I sad će oni, a sad oni pričaju svašta. Evo, uzmi recimo Hugo Boss. Da, pa on je Hugo Boss je pravio za nemačka naciste, odela. za naciste, da. Ali uzmi ti danas original, tu nemačke, te nemačke onaj, uniform. Dan danas to ne poderimo. Da. Možda neće samo tako. Kao Da. što recimo, ova naša jedna što je imala ove, sećaš onih šinjela koje su se, bili zimski šinjeli koji su se nosili po jugoslovenskim kasarnama. Pa ne mogu iskreno se setim sad. Ja sam služio vojsku 2004. 5. ne znam sad. Ranije su ti bili šinjeli koje si nosio ranije u kasarni. Da. Nisi smeo sa tim šinjelom da izađeš u grad. Da. To se baš zvalo šinjel. I Šinjeli, taj da. šinjel puno je bolje za zimu. Da. Ali se nije izlazio s njim u grad. Nego si kad bi izlazio u grad oblačio vetrom. Vetrovku, da. Ali taj šinjel koji smo mi nosili u JNA, Da. to ti je bio turski šinjel. Ja danas kad gledam turske filmove, vidim to je turski šinjel. Znači udao si od njega. E, Da. ali kod Nemaca nije bilo tako. Kod Nemaca imaš pravu uniformu. Svaki rod vojske ima svoju uniformu. Uniformu, da. I to ne samo jednu, nego ima 15 vrsta za preslaku, za ovo, za ono. Da. I to je. Velika je to tehnologija. Da. Nisu oni bar bili kakvi. Da, pa jeste, Nemačka je preozbiljna država, mislim, tu u svakom segmentu su jaki, tu nema dileme, I sad se pojavi neka budala i kaže ja sam onaj od vaših rođaka pravio sapun. da. Zabra, on ima sapuna, ima 50 E, to vrsta. su oni žargonski pričali za nas, za Jevreje, za Rome, za tako, znači. Ne, ali to je ušlo u priču kao da je to istina, to nema veze nikad. To ti je isto kao što danas kad uđeš u nemačku radnju, evo isto kao kod nas, pogledaj koja je razlika. Da. Kad ti ulaziš u radnju, kad kupuješ ulje, imaš samo dve vrste ulja. Imaš suncokretovo I i dijamant. još neko. Da. A znaš koliko imaš u nemačkoj radnji? Koliko? Imaš 50 vrsta ulja. Da. Ne znaš koje da kupiš. Da. Ne samo ulja, nego svega živog. Sve živo. Od Da. svega živog. Da. I sve je čisto, sređeno na polici, ovo i ono. Nema kao kod nas da ti kaže, slušaj, ako nešto kupite, ajde, idi. Nema. A ako, to je, mislim, notorna činjenica da nacisti imaju protiv Istočne Evrope, ali odakle onda toliko nacizma u Rusiji? Pa to ti isto ono, pa to ti isto kao nacizam, kao što imaš ove noćne vukove. Da. Jesi vidio nikada? Jesam, onaj sa bradom krupni, zaboravio sam kako se zove, da, dolazili su tu i po Srbiju stalno da su prisutni. Oni voze Harley Davidsone, imaju kožne jakne. Da. A to isto ko Hells Angels, samo se drugačije zove. Da, pandom Anđeli iz pakla, da. Ako ste već autohtona organizacija, gde su vam vaši motori? Motori nego Carly Davidson, da. Jel imate bar kožne jakne vaše? Nemate Da, ništa. ništa. To je ista ona priča što smo bili ranije kada su ovi skinheadsi odavde hteli da budu skinheadsi u Nemačkoj. Ne Vidim, možeš ti. da. Pa ne može, jer oni, prvo ovde, ja ne znam stvarno kako neko može skinheadsi su protiv Istočne Evrope, protiv Srba, znači, ne ide to kao Ustaša sad, mislim, bukvalno to. Ma nije, ne možeš to snižavati na naš toj nivo. Mi nismo tu, mi nismo bitni. Pa nismo, ali su protiv, znači, bilo ko da to podržava Srbin, jednostavno, nema logike to nikakve. Gledaj, mi nismo nikad shvatili zbog čega se vodi Prvi svjetski rat. Da. To je naš najveći problem. Zbog čega? Oni su vodili rat da bi, možda najbolje da ti objasnim na Prvom svjetskom ratu. Prvi svjetski rat je bila 4 fronta. Da. Prvi najvažniji front ti je bio u Belgiji. Da. Tu ti je bila najbolja nemačka vojska i samo nemačka vojska. Nemačka, da. Pa da, oni su To ti je bio u prvi Belgiji i front. Francuskoj, da, to E, to su. je najvažniji front koji je postojao. Da. To je bio od izuzetne važnosti. Da. A drugi front,
ti je bio ruski. Ruski, da. I na tom ruskom frontu su ti bila zajedno i Austro-Ugarska i Mađarska, koje nije bilo u Belgiji. Da. I šta je bilo 17. Pobedili su Rusi. Da. Ali to nije bitno. Nego idemo dalje. Imaš treći front. Treći front je bio na Bliskom istoku kod Turske. Da. I tu ti je bila Bugarska i Turska, ne znam, nije sad ni bitno, i nešto malo nemačke vojske. To ti je treći front. Da. A četvrti front ti je bio kod Soča. To ti je kod Trsta. Da. Tu ti je ratovala Italija sa Mađarima. Tu je izginulo oko milion ljudi. Da, da. I znači više frontova nema. A to što mi pričamo da smo mi ratovali ovdje, ko je bilo? Nemci ono nisu ni smatrali za rat. Jer oni su ovdje došli, pravili su pruge, tunele, kopali. A u čemu je bio problem? Problem je u tome bio što su oni htjeli da naprave prugu Berlin-Bagdad. Berlin? Berlin-Bagdad. Bagdad, da, da. Da su oni to napravili, tu prugu, oni bi bili glavna sila sveta. Da. Ali Englezi to nisu dopuštali i Englezi su rovarili protiv njih i uspjeli su na kraju. Da. Sve se svodi na Arape. Ovo kao na Lorenzo od Arabije. Lorenzo. Znači moraš da napravi svoju prugu i da s njom da bude tvoja. Da. I onda, a mi to nikad nismo shvatili, znaš. I šta smo mi napravili? Počekaj, u Prvom svjetskom ratu vojska je pobegla i otišla je. Pojavila se 18. Da, da. Kad se raspala Austro-Ugarska. Da. Znači tu nemamo šta pričati. Pa da, naša vojska otišla preko prokletija i na milost i nemilost su žene, stari djeca su ostali ovdje. Tako da to je baš. Ja ne znam, ja lično možda sam glup, ne znam, ali ja ne vidim razlog za taj potez racionalan, mislim, u smislu. Ma ne postoji racionalan razlog, pa, nema tu. To možeš ti to skrivati koliko hoćeš, ali to nema veze sa... Da. I došao si onda na kraju kad je, kažeš, dobro, evo, sad je završen rat, dajte nama da budemo pobednici. Pa nije to tako. Da. Vidi se da odmah smo u Prvom svjetskom ratu lošije prošli i čekali drugi, znači isto, još gore. Još gore. Znači, posle svakog rata sve gore. Sve gore, da. Kak je? Kako to gledaš, Đorđe, da nismo nikakvi, da nemamo mi čvrste saveznike bilo kog i dan danas, recimo 99. nismo imali ni jednog saveznika. Evo sad ponovo, kad se pogleda ko, ja barem ne znam ni za jednog koji je naš saveznik, ovako da kažem. Pa evo, ajde, ja opet ga govorim, ima o Rusima još jedna stvar koja isto se može naći na internetu, ali nešto neće ljudi koji vole Rusiju, ovi našli da je preskaču preko nje. Kad je osnivana Bugarska, Bugarska sobranija, ja mislim da to 1886, tako nešto, nemam pojma. Nije ni bitno. Ruska vojska je ušla u Bugarsku i zato što je Rusima bilo bitno da dođu do Carigrada. Ali nije ni bitno, nije važno. Ali su napravili Bugarima državu. Da. I sada, kad su im sastavili tu državu, ovi su tražili Niš i Vranje. Da. I dobili bi ga bili. Ali Srbi su počeli plakati, otišli su kod Austrije, molili daj, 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 nemoj. I tako su ostali Niš i Vranje tu. Da. Zamisli koliko je to, onaj, sad se takve stvari previđaju. Da. Nema, znači šta. Onda si morao ići kod Austrije, Austriju moliti da je ostanu ti, da nije bilo toga. Da, pa Austrija, pa mi to isto bežimo činjenice, Austrija nam je bukvalno pomogla da napravimo državu. Znači to nema bez daljnjega, a to recimo mi uvijek percipiramo pogrešno, recimo. I Miloš Obrenović, zahvaljujući Austro-Ugarskoj, je dobio državu. Znači to isto se krije to ovdje kod nas. Miloš Obrenović je bio gen, ali on je sve dobio na miran način. Da, sve. Nije bilo niti jednog čovjeka koji je znao dobro tursku administraciju kao Miloš Obrenović. Miloš Obrenović, da. Da. I ona, i to isto, isto je i ta fora, proti Turaka nije bilo rata, Turci su prepustili ovaj teritorij, nije im se to više dalo držati. A ovi naši pričaju da to bio rat, nije to bio rat, to su prepuštanje bili. Da, da. Turci nas nikad ne gledaju kao neke neprijatelje, nego kao ljude sa kojima su zajedno živjeli. Da, da. Imamo masu dodatnih tačaka. Pa evo, nisu dirali ni naše pravoslavne svetinje, čak i to nisu mogli. Pa nije da su htjeli, to bi sve... Da.
A potom me vidiš da ne znamo se snaći, znači nisu onaj, za Srbiju bi bilo najpametnije da se priključi, da nađe neke zajedničke stvari sa Turskom i da krene sa Turskom. Sa Turskom je bila najduže u državi i da nađe te neke stvari i da krene tako. Jer sa ovim ludim nakaradnim načinom sa Evropom ne može ništa, ne može ništa sa Austrijom, znači ko svi su zabrljali. Da. Sa Mađarima isto, kakve su to budale, ti će isto propasti samo tako. Da, pa Znači, drži se Turske i gotovo. da, pa svi I pričaju, evo Orban kako vlada, a Mađarska tone, evo isto i ekonomski u bilo kom on pogledu. vidiš da on ide u propast. Da, Znači, da. nema tu... Da. On se ranije vukao uz Nemce i Austrijance i tako je širio državu i proširio se previše na istok i napravio previše veliku državu i kad je pao Prvi svjetski rat, propala je stvar. Da. I sad on misli to pa. Da. A ne možeš ti napraviti državu bez Austrije. Mađari je ne mogu napraviti nikada, niti hoće. Da. Pogotovo ako im Rusi pomažu. Da. Kako? Jeste, jeste. Da, A neće plus, dozvoliti to recimo, nikad, da. šta je recimo veliki problem Srbije? Kad bi Srbi bili pametni i da gledaju kako rade Bugari i da Da. ih kopiraju. Ali Srbi to nikad neće znati. Viš kako se Bugari umirili? Bugari čekaju da vide šta će biti. Jeste, jeste, Bugari, jeste. Pa to oni uvek da. tako rade, da. I svi su isti, samo čekaju kao ne, batko, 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 mene to ne zanima. Batko, Da, batko, da, da. da. Da, Da. Ali Srbi to ne znaju. Srbi idu da lupetaju, da pričaju i onda se kasnije kad se zeznu kaže šta je mene ovaj udario. da. Znači. Baš tako, Đorđe. To ti. Bugari, pa evo sad recimo isto pričaju Bugarska loša, ali evo oni su se ipak izborili, imaju kakvu takvu državu stabilnu. Nije sjajno, daleko od toga, ali su bolji od nas, recimo, po svim parametrima. To je činjenica, mislim, to nema. Jesu, ali kad to ti kažem, a Srbi ne mogu ni to. Ne, pa Srbi ne mogu ni da ih prate. to kažem, da smo barem tako nešto, zato uzimam primjer Bugarske, ajde da se ne uporedimo sa Austrijom, Nemačkom, to nemamo šanse, ali mi ne možemo ni susede, Bugarsku, Rumuniju da stignemo čak. I tako vidiš, znači idemo u krivom pravcu i samo tako. Da. Ono je odlična konstatacija, kad pogrešiš stanicu, vozač ti je kriv, svađaš se sa vozačem. Pa to ti je. Da. Jeste. Jeste, to je odlično, da, baš ovako. Ali eto, mi i dalje srljamo u to. Je i ne znam. A nikad nismo slabi, ja mislim, ni vojno bili, ni moral je slab. Bela kuga, ma nema koja pošast, da kažem, nas nije zakačila. Institucije slabe, mislim, ne znam. A bit će dragi tebi. To su ti specifični plakati iz ruskih novina. Da. 1905. Kad je bio rat sa Japanom. I onda su imali one, da vidiš kolika je to razlika od Rusije onda i sada. Kad su išli u rat sa Japanom i onda su pravili, izrugivali su se Japancima. I ima to, znači, i ako nije tu, onda ima na portalu odjek. Ima portal odjek iz Zagreba, probaj ga skinuti, one Hoću, te hoću. fotografije, one su odlične. Zato što je to toliko specifično. Znači ima kako, recimo, ruska i japanska flota se sukobljavaju i Rus uhvatio Japanca i drži ga za nos. I Zanos. Japanac plače. Ali kada vidiš šta se desilo kasnije, ta slika ti ilustruje najbolje tu njihovo blebetanje i mi smo jači, jači, jači. Znači, fenomenalno nešto. Ne znam kako se može naći, ali rekao sam ti sad put kako da dođeš do toga. I to ti je. Pazi, mi stalno možemo pričati, jer se stalno vraćamo na iste greške. Isto kao kod toga autobusa. To je uvek isto. Apsolutno. Ništa se zeznuti nećemo. Evo ovo što sam ti rekao, znači, hoće li biti Trump ili Biden, koji god bude, bit će katastrofa prvo za Ameriku. Za Ameriku, da. I nećemo se mi tu, recimo, kad za godinu dana neko bude slušao ovo što pričamo nas dvojica, mi se nećemo zeznuti nigde. Nikakve greške nema. Ako nismo napravili grešku, znači da je razgovor ok. Znači, to je najvažnije. Da.
Pokušali smo biti zanimljivi, ja mislim ako nas je neko slušao, valjda mu bilo zanimljivo ako je slušao do sada i to je to. Da, da, da. I to je. A prvo treba biti zanimljivo. A da li si, na kraju krajeva treba to gledati medijski. Treba biti prvo interesantan. A i ako nisi istinit, šta ima veze?